Vokalno-instrumentalni sastav Butch Cassidy prošle nedelje izazvao je nerede. Ovo nije u redu. Ne, čekaj, nije u redu. Te raščesti ovo. Luka Racić i Zoran Zarubica odbili su da prekinu svoj nastup uprkos planiranom snimanju reklame najveće državne firme za proizvodnju disko kugli Jugodiskać. Direktor Jugodiskaća Drug Savić nikada nije doživeo takvu uvredu i nepoštovanje, te zahteva od Vis Butch Cassidy da odgovara za stanje histerije i euforije u koje je doveo zaposlene u firmi, na televiziji, a kako Drug Savić sam kaže, sasvim sigurno je u celoj državi. Naši spretni snimatelji uspeli su da zabeleže šta se zapravo desilo tog kobnog 18. oktobra 1960. i neke godine. Snimljen materijal prenosimo u celosti.